U susret izborima ostavka gradonačelnika, neposredno potom i reakcija opozicije u Pirotskom parlamentu. Odluka koja nije u interesu Pirota i očajnički potez Srpske napredne stranke smatraju u odborničkoj grupi Najbolje za Pirot. Što se tiče gospodina Vasića, on je za 20 godina dovoljno pokazao. Pokazao je da može da se jedan grad za 20 godina smanji za 14.000 stanovnika. Pokazao je da može da se i od proklete avlije stvori pusta avlija. Nije to bila njegova želja i volja, morala je da posluša više nivoe vlasti, ali ja se nadam da će sada biti prilike da građani na narednim izborima pokažu zaista da je ovoj vlasti i lokalnoj i republičkoj vreme da odu u istoriju. Iz opozicije i pitanje o korektnosti i transparentnosti biračkih spiskova koji su, navode, veoma važni za izborni proces. Lokalna samouprava je ovlašćena da vodi račun o tome i ovde je naša ideja bila da mi odbornici podnesemo inicijativu prema gradskoj upravi da svoj posao obave fair, korektno i u skladu sa zakonom. Birački spisak je nešto što je promenljivo, što se menja iz dana u dan. Popis je kad vi tog 31. marta objavite podatke. To se već sutra promeni. Dok izađu rezultati, vi imate umrlo, imate rođene, tako da... Dodala je da je ministarstvo nadležno za analizu podataka iz biračkog spiska i preuzimanje mera radi obezbeđenja njihove međusobne usklađenosti i tačnosti i da se svaka promena u biračkom spisku zasniva na odgovarajućem rešenju koje se donosi po službenoj dužnosti na zahtev građana. Uvid u birački spisak može da se uradi svakog radnog dana u gradskoj upravi. Imigranti kao potencijalna tema za opoziciju, iz koje kažu da za tu temu i predlog za dnevni red nije bilo sluha na sednici. U smislu bezbednosne situacije u gradu, obrazložila je tokom zasedanja Dimitrijevićeva, već se govorilo minulih nedelja. Debata o privredi, šta zapravo znači usvojena odluka o Tigru AD. U proteklom periodu od nekoliko godina Tigar AD nije mogao da ispunjava svoje zakonske obaveze, da uplaćuje u budžet Republike, da uplaćuje u budžet grada Pirota ono što su mu zakonske obaveze, od dela poreza na zarade, za penziono i zdravstveno osiguranje itd. Ako mi ne izvršimo ovu konverziju, odnosno država kaže ovo što ste nama dužni i grad kaže ovo što ste nama dužni, opraštamo vam da bi povezali radni staž, da bi povezali zdravstveno osiguranje, da bi oni koji stvaraju pravo mogli da odu u penziju, odu u regularnu penziju. Dakle, mi jednostavno pomožemo ljudima koji su radili u Tigru AD, a za koje Tigar AD nije uplaćivao ova potraživanja. Opozicija kaže ova odluka je još jedna posledica dugogodišnjih problema u radu pirotskog giganta. Situacija je sledeća. Sada imamo veliki broj radnika Tigra AD koji će ostati bez posla. To su činjenice. To svi znaju. Šta ćemo sa njima? Dakle, problem je veoma kompleksan, traje dugi niz godina i to je, mogu reći sasvim slobodno, posledica lošeg rada i republičke i lokalne vlasti. Najbolji pokazatelj svega onog što je vlast uradila u proteklim godinama, sve gora i lošija materijalna situacija, zdravstvo nam se urušilo, bezbednost nam se urušava, ljudi se bore za gole život. Skupština Pirota usvojila je i odluke o povećanju cena parkiranja za određene kategorije vozila, ali i cene grejanja. Doneli smo odluku da cene budu povećane za 6%, jer smatramo da bi veće povećanje cena, onako kako je predložila vlada, da bi to znatno ugrožilo budžet, pre svega individualnih korisnika toplotne energije. Što se tiče povećanja cena, pošto sam krenula od toga, za javna parkirališta, to je 5%. Pirotski parlament usvojio je odluku o izmenama plana detaljne regulacije za potrebe gasifikacije. Komentarišući usvojeni izveštaj za prošlu i plan rada predškolske ustanove Čikajova Zmaj za ovu godinu, predsednica parlamenta ističe i podatak da je u odnosu na pre 8 godina obuhvat najmlađih u vrtićima i predškolskom obrazovanju sada 71% u odnosu na 35% 2015. godine i da je smanjena lista čekanja, čemu je doprinelo, kaže, otvaranje i privatnog vrtića, ali i isti iznos izdvajanja grada za ekonomsku cenu boravka deca u obe ustanove. Pirot će odlukom odbornika dobiti i novu lokalnu službu interne revizije. Imenovani su članovi novih odbora u pojedinim lokalnim preduzećima i ustanovama.